Posle dve uzastopne pobede protiv Jugovića i Vranja, rukometaši Proletera su neprijatno iznenadili svoje navijače, porazom od Obilića u 17. kolu Superlige Srbije. Gosti iz Beograda dominirali su čitavim tokom susreta i na kraju su sasvim zasluženo odneli bodove iz Zrenjanina. Pričali smo i pre utakmice, moj kolega i prijatelj Stanke. Bitna utakmica za obe ekipe. Proleter u dobrom naletu, uspeo je čovjek iz mrtvi da ih digne, dve pobede na vrućem terenu u Vranju i ovde su pobedili Jugović. Nama je ova utakmica dosta značila u smislu da smo izgubili od Proletera, Proleter dolazi na isti broj bodova, bolji međusobni skor i tako to. Ušli smo maksimalno motivisano, stvarno mogu da kažem da sam ponosan na svoje momke, na od prvog do poslednjeg, bili su tu prisutni od prvog minuta klupa, sve energija cela je bila odlična i voleo bih samo da ovakve izdanja energetski pokažemo i u nastavku sezone, da ne bude, pošto kod nas je to kao EKG, jednu utakmicu odigramo super, onda uđemo u neku letargiju, mislimo da će utakmice same se dobiju, ali ajde da ne mračim, pobedili smo ovde na tešom gostovanju i ekipi Proletera, samo da poželim da ili se vrate na kolosek, opet mi smo tu rivali za opstanak, ćeraćemo se, što se kaže, nije ni njima kraj, ne bi ni nama bio kraj da smo izgubili, ima još ceo play-out da se igra, znači to je još 7 kola, ali tako imamo ovdje još ovih 5 do kraja, tako da svako se bori za svoje mesto pod suncem. Mi smo do nekle igrali do 8-8, međutim, energija, ono sve što je rekao Marko za njegovu ekipu da je važilo za moju ekipu je to bilo apsolutno u suprotnom smeru, apsolutno bez energije. Da li su nam se sputale noge od velike važnosti utakmice, ovo su momci koji prvi put igraju, osim Lazića i Sekulića, to su momci koji prvi put igraju Superligu Srbije i golmana, evo da kažem, a dok ekipa Obilića ima 6 bekova jako iskusni, gde 3 beka imaju 10-ak, Sladić i Urošević imaju internacionalnu karijeru koja je vrhunska. Mi smo, nažalost, ono čega sam se pribojavao, ušli smo u njihov ritam, gde su nas na fin način, da kažem, umrtvili i onda u jednoj eksploziji od dva pasa, dva koraka, brzi igrači kao što su Mandić, prepametan igrač Ilija Sladić, su to rešavali na pravi način. Nažalost, danas nismo prikazali ni delić onoga što smo prikazali u prethodne dve utakmice, ni kvalitetom, ni energetski, apsolutna odgovornost, skida se igrača, moja odgovornost, to je ogledalo ekipe, tako da idemo dalje, imaš uvijek da se igra, 7 kola je u play-outu, mi znamo koja je naša liga ovog momenta, mi moramo da jurimo da probamo protiv Zvezde, da pružimo maksimum i onda u play-outu da vidimo kako će da se sve izdešava. Proleter sa Vranjem deli 11. poziciju, a obe ekipe imaju po 6 osvojenih bodova. U narednom kolu Proleter dočekuje Novosadsku Vojvodinu, a taj meč se igra u petak od 18 časova u Kristalnoj dvorani.